Pogledaj svoj telefon. Šta vidiš? Onu mini liniju na ekranu? Puniš ga 3 puta dnevno? Ili je sve okej, ali je prosto izašao novi, onaj sa 100 kamera? Pogledaj svoj telefon. Ti vidiš stari, a mi vidimo novi. Samo u Telenoru ima staro za novo. Okej, ne baš ovako staro, ali korišćeno. Čak i ako nisi Telenor korisnik, donesi korišćeni pametni telefon i zamijeni ga za voucher s popustom za kupovinu novog telefona, pametnog sata ili dodatne opreme. Telenor, zamisli sve.